1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uz ljubav mi smo svi kao jedan. 1, 2, 3, drugari smo najbolji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moguće je sve kad radimo ko jedan. 1, 2, 3, drugari smo najbolji. Uvek uz tebe, deo porodice, drugari za uvek. Sa vama mogu sve. Ponekad nam je teško da imamo poverenje u druge i u činjenicu da su jednako sposobni kao i mi. Ali kad naučimo da podelimo posao, shvatimo da je onda svima lakše. Naručio sam odelo u 7 patuljaka plavoj boji, a ne u pomoranđa plavoj boji. Znam, to je bio zahtev. Samo potražite na internetu. Ovako ćemo. Ovo odelo ću zadržati jer je prilično šik, ali ćete mi vi poslati i drugo. Stvari se ne odvijaju uvek po planu, ali je baš zbog toga zabavno. Sam kod kuće. Spremna za naš mali izlet, lep hotel, romantična večera i najzad da se naspavamo kao ljudi. Jesam, naravno. Nisam. Jesam. Ne. Draga, ljubavi, kolačiću moj, retko imamo priliku da provedemo vreme nasamo. Jednostavno loš je trenutak. Kao bivša kraljica mature, lično sam odgovorna za legendarnu dijedemu gimnazije Grimm. Sutra uveče će svi nekadašnji maturanti doći iz svih krajeva sveta da prisustvuju krunisanju ovogodišnje kraljice. Zamisli da dijedema nestane, da je izgubim iz vide na 2 sekunde i da se ona polomi, izgubi ili bude ukradena. Možemo da je ponesemo sa sobom. Ni u snu. To bi pokvarilo naše romantično veče. Muzeju nauke stižem! Ovaj noćni školski izlet sam čekala čitavu večnost. Oj, mi smo se radovali ovom danu. Tata! Čak ni tinejdžerka i 7 patuljaka ne mogu da ukrote srce romantičnog muškarca. Dakle, šta je sa dijademom? Da, Bela. Šta ćeš sa dijademom? Dobar dan, Sofija. Dakle, vama su poverili veliku odgovornost čuvanja dijademe kraljice mature. Uvek si imala mnogo sreće. Ovo je takva čast, ne znam kako su mene izabrali. Bez lažne skromnosti, draga moja. I tada su te svi voleli, a tako je i dan danas. Dobro, hoćemo li da idemo na noć muzeja, devojke? Da! Svi u automobil, treba da odemo po Ravija. Doviđenja svima! Želim vam lep vikend. Vidimo se! Nemoj ni slučajno da je izgubiš. To bi bila propast. Uvek je vrlo ljubazna. Dobro je, upravo su krenule. Da smo se bolje organizovali, mogli smo da priredimo zabavu i ispratimo Snežu. Ja bih volao da mi je pre odlaska otpevala u spavanku. Kako ću uopšte sad da zaspim? Svi smo želeli da se pozdravimo sa njom, ali u prisustvu Sofije je to bilo suviše opasno. Zamislite da nas je videla. To bi bio kraj sveta kakvog znamo. Ne budi tužan, bebac. Ja ću ti otpevati u spavanku. Jednog dana moj princ će doći. Nemoj, molim te, užasno zvuči. Radije ću da ostanem budan celu noć. Psst, Marko, da li smo sami? Da, možeš da siđeš, bačo. Draga, šta to radiš? Da li si čuo Sofiju? Ako se bilo šta dogodi dijademi, zauvek ću biti prognana iz udruženja bivših učenika. Zauvek! A šta ako tornado pogodi našu kuću dok nismo tu? Šta, nemaš poverenja u nas? Upravo je, patuljci brinu o Snežama već stotinama godina. Dijadema je za njih mačji kašek. Draga, slušaj me. Jedna noć daleko, daleko odavde. Ti i ja u raskošnoj sobi. Sa čokoladicama na jastucima. Sa poslugom. U sobi. Naručit ćemo tanjir slanine samo za nas dvoje i niko. Niko nam je neće uzeti. Da li sam čuo reč slanina? Zato što ja baš volim. Dobro, u redu, evo ti. Nećemo te razočarati, časna reč. Idemo sada. Idemo.
Srećan put! Kako je Bela mogla da bude izabrana za kraljicu mature? Ja sam šarmantna i elokventna osoba sa kraljevskim stavom. Ja sam tu titulu zaslužila, a ne ona kao takva. Kako to da je toliko popularna? Zašto je njoj poveren zadatak čuvanja dijademe za vikend? Zašto njoj sve tako lako ide? Vreme je da se taj propust ispravi. Ja sam prava kraljica i samo je prava kraljica sposobna da pronađe legendarnu dijademu kraljice mature gimnazije Grimm. Ako bi ona slučajno nestala? Jasno, gospođo, ali nažalost, što se toga tiče, ne mogu da vam pomognem. Ko ste vi? Stručnjak za uništavanje štetočina, zar se ne sjećate? Zvali ste me u vezi sa prisustvom miševa, pacova i termita. Oprostite, rasejana sam. Od ove priče sa dijademom ću načisto izgubiti razum. Zapravo, možda i mogu da vam pomognem. Vidite, potičem iz mnogoljudne porodice. Moja braća i ja smo petorke. Nas četvorica smo valjani momci, a peti je crv u jaboci, znate. Ali upravo je taj crv profesionalni provalnik. Priča se da je najbolji u gradu. Aha, a taj crv, kako ste ga nazvali, ima li broj telefona? Sprat sa dinosaurusima je baš sjajan. Ne mogu da verujem da ćemo spavati ispod pravog tiranosaurusa. Toalet je na 7. spratu, jel tako? Da. Da li ste znale? Prestani malo sa svojim zanimljivostima. Zar nisi mogao da sačekaš da stigneš u kupatilo da bi oprao zube? Volim da perem zube 10 minuta, pa sam zbog toga malo ranije počeo. Molim? Mislim da je rekao da voli da pere zube 10 minuta, pa je zato ranije počeo. Šta se desilo? Zaglavljeni smo? Zaglavljeni smo? Kamil, ne. Smiri se, pogledaj me. Sve je u redu. Ne mogu da Sve je u dišem. redu. Dobro, smiri se. Kamil, da li se sećaš dana kad smo zalutale u šumi? Da, ti si pronašla put? Baš tako, sve je u redu. Samo sekund. Halo, zaglavljeni smo u liftu između sprata sa dinosaurusima i onog sa toaletom. Dobar dan, dobrodošli u lift u muzeju. Ako želite da idete na sprat dinosaurusa, recite dinosaurus. Ako želite da idete u restoran, recite restoran. Ako ste zaglavljeni u liftu, recite zaglavljen sam u liftu. Žao mi je, nisam razumeo zahtev. Ako želite da idete na sprat dinosaurusa, recite dinosaurus. Ako želite da idete u restoran, recite restoran. Ja ću. Ako ste zaglavljeni u liftu, Samo recite polako. zaglavljen sam u liftu. Zaglavljena sam u liftu. Ako želite da idete na sprat sa dinosaurusom... Zaglavljena sam u liftu! Čuo sam vas i prvi put. Ne morate da vičete. Doviđenja. Dobro, osjećam da će ovo biti duga noć. Zaključeno je, ali nijedna vrata ne odolevaju najboljem provalniku u gradu. Crveni alarm! Otkriven je uljez u kući, pripremite se za bitku! Tiše, čuće nas provalnik! Jedinica za odbranu kuće na raport. Spremna za akciju. Kreni! Mogu li prvo da dobijem utehu u vidu pice? Ajoj! Ipak su mi za utehu potrebne 2 pice, hvala! Izvoli za tebe. Izvoli. Došao je trenutak da odbranimo našu kuću. Spremni za akciju? Već imaš štit? Evo ti šlem.
Oružje i gladijatorska mreža. Sve u skladu s modom. Ura! Spremni? Pokrećemo operaciju zastrašivanje provalnika. Idemo. Dobro večer, gospodine Kan. Vaš sin je zaboravio knjigu u mojim kolima. Da li biste me poslužili šoljom vašeg izvrsnog čaja? Imam povod za slavlje. Oprostite, ali ja nisam raspoložen za slavlje. Ti bezobraznici. Bezobraznici? Ne razumem. Pre samo 5 minuta su mi 2 nepoznata mladića ukrala veličanstven šlem čiju vrednost procenjujem na najmanje 1000 dinara. Kome bi palo na pamet da krade tako jeftin šlem? Deca, cirkusanti zaluđeni za srednji vek, cosplayeri u besparici. To sigurno nije prijatno. Mogu da zamislim. Mnogo je gore od toga. Skrhan sam. Pa to je smešno, suma novca. Hajde da zaboravimo na taj nemili događaj uz šolju čaja. Kako bih mogao da zaboravim na potpuno uništenje ljudskih vrednosti? 1000 dinara nije bogatstvo. Reč je o principu, gospođo. Kradljivac je kradljivac, bez obzira na vrednost predmeta koje krade. Malo preterujete. Nemojte stavljati sve kradljivce u isti koš. Neki imaju dobre razloge. Ne, svi su oni isti. Mislim da bi kradljivce trebalo vezati za stolicu ispred velikog stola prekrivenog ukusnim poslasticama, ali da ih pritom nateramo da jedu samo pokvareni prokelj ujutru, upodne i uveče tokom 6 meseci. Mislim da bi kradljivce trebalo preliti javorovim sirupom i baciti ih na pašnjak pred razjarene koze. Mislim da bi kradljivce trebalo naterati da svake večeri opetuju sa svojim bivšim zločestim taštama do kraja života, a i posle toga. Da, kradljivci čine veliko zlo. Nemojte nigde da odete, samo moram da obavim jedan poziv, ali vas uveravam da neću zvati kradljivca. Zašto bih ja uopšte imala broj telefona nekog kradljivca? Dobar dan, po svoj prilici sam trenutno zauzet dobijanjem nečije nekretnine. Ostavite mi vaše imena, adrese i datume godišnjeg odmora. Zdravo. Sofija je. Pokušavam da otkažem misiju vašeg brata, a ne javlja mi se na telefon. Kog brata? Vodoinstalatera? Ne, provalnika. Izvinite, često brkam provalnika i vodoinstalatera. Kako god, zaustavite ga, hvala. Nemoguće. Ne mešam se u prljave poslove moje braće. To nije dobro za posao. U redu onda. Onda ću to uraditi sama. Dočepat ću se te dijademe. Ovo je gotovo prelako. Nemaš šta da tražiš u ovoj kući. Ko je to? Odlazi. Ko je to rekao? Izgledaš veoma ukusno. Kako izgledam? Ukusno. Nemaš šta da tražiš u ovoj kući. Uljezu. Odlazi iz ovih stopa. Ukusno je. Verovatno su ostavili upaljen televizor. Ko je to? Da. Pitam ko je? Mora da je bio vetar. Naša prva linija odbrane nije bila nimalo efikasna. Čudno, baš se pitam zašto. Moramo da pređemo na drugu fazu. Operacija Lepljiva mišola. Prolaz je slobodan. Ne vidite, moram da ga zaustavim po svaku cenu. Naše gulje začeka veliko iznenađenje. Ja sam na redu. Pošalji pojačanje vazdušnim putem. Napadnut sam. Ovo su neprihvatljivi radni uslovi. Gubite se. Žalit ću se sindikatu provalnika. Od mene ćeš dobiti poštene batine. To je bilo namerno. Hajde dođi.
Ne mogu više. To je najbolji provalnik u gradu. Ti si. Hajde na posao. Pomoć. Zovem sam. Dobro, Ravi! Prestani da mrmljaš, pokušavam da se usredsredim. Ako pljuneš na nas, samo kapti tvoje odvratne paste za zube, poželit ćeš da te na svetu više nikad ne bude. Ako želite da date ovom bezbednostnom sistemu jedan like, recite like. Ako želite da kupite tiket za neku uslugu, recite dosadno mi je i lako je manipulisati sa mnom. Ako vam je dosadilo da slušate mašinu, recite hoću da razgovaram sa ljudskim bićem. Hoću da razgovaram s ljudskim bićem. Povezivanje sa ljudskim bićem. Spasili smo. Žao nam je, sva naša ljudska bića su zaspala. Molim vas, strpite se do sutra. Moram samo još jednu izmenu da unesem u istrebljivača bubašvaba. On je izvorno namenjen istrebljenju bubašvaba, ali u hitnim slučajevima treba improvizovati. Moramo da savladamo tog provalnika, zato ću uzeti stvar u svoje ruke. Dame i gospodo, predstavljam vam Romplatora 3000. Vreme je da se otarasimo gavadi. Barem je dijadema na sigurnom mestu. Ovdje je provalnik nikad neće pronaći. Sjajno, ali kako ćemo se njega otarasiti? Zahvaljujući ovome, to su uspavljujući zraci na bazi kloroforma. Odmah će izgubiti svest. Wow, obožavam ovakve izume. Sviđa mi se dizajn. Zamalo da zaboravim, važna instrukcija, nemojte nikad da ukrstite isparenja. Zašto? To ne bi bilo dobro. Sav život na zemlji bi bio izbrisan, a svi molekuli u vašem tijelu bi eksplodirali brzinom svetlosti. Šta ti to ozbiljno? Ma ne, šalim se, ali količina kloroforma bi bila prevelika i doživjeli biste sudbinu uspavane lepotice. Šmekeru, ti ga iznenada napadni s desne strane. Kefalo, ti mi čuvaj leđa dok se ja... Vi? Ko ste vi? Ko ste sad vi? Evo ga, Nitkov, gađajte ga! Ne! Izbavite me odavde! Ja sam gladijator Bebinus Minimus i zarobit ću te! Ma kako da se zovete? Ako mi ne pomognete, nećete dobiti ni novčića. Ne interesuje me! Napuštam radno mesto, dajem otkaz! Pomoć! O, moj nokat. Sad imamo još veći problem nego ranije. A da razgovaramo o tome na drugom mestu. Sad je jasno da ćemo prenoćiti u liftu, ali sutra ujutru će doći po nas. Tačno, doći će tek sutra ujutro. Ovo će biti tuga noć. Ma ne, bit će nam baš zabavno. Sigurna sam da će nam vreme proleteti. Što hoćeš da kažeš? Ako ste zaglavljeni duže od sat vremena, molim vas da ne pokušavate da prođete kroz otvor iznad vaših glava. Otvor na plafonu? Vreme je za akciju. Čekaj, još malo blizu sam. U pomoć! Preklinje vas, oslobodite me! U pomoć! Nije se odvilo onako kako sam se nadao. Kako ćemo se izvući iz ove situacije? Treba mi još jedna pizza za utehu. Imam predlog. Da uspavamo Sofiju u spavljujućim zracima, a zatim da je u miru oslobodimo dok nije pri svesti. To bi bila dobra ideja da su ove rukavice preciznije. Morat ćemo toliko da joj priđemo da će nas vidjeti. Čekajte. Haha, ove rukavice može da zameni neupadljiv dron. To je prilično zgodno. Ne vidim. Zato što je on veličine muve. A da li je ispravan? Za sad je i dalje samo prototip, ali... Nemamo izbor. Kefalo, neka muva poleti. Hajde, pucaj! U pomoć!
vidiš? Ja sam divna osoba. Jesi li siguran da ti tvoji zraci funkcionišu? Odlično pitanje. Rade. Ne umeš da ganjaš, pomeri se i pusti mene. Haha, zaspala je kao beba. Zdravo, ja sam noćni čuvar muzeja. Pokušali ste da me kontaktirate? Ako jeste, ja sam sasvim budan i obavljam svoj posao. Bilo je slučajno. Nadam se da će te Tiranosaurus proždrati dok spavaš. Nemoguće. Zanimljivost, tiranosaurusi su izumrli pre nekoliko desetina miliona godina zbog jednog meteora. Ako ne želiš da se naljutim, izjavi sledeće. Prestaću da pričam zanimljivosti do sutra ujutru. Prestaću da pričam zanimljivosti do sutra ujutru. Dobro je. Odlazim, eksplodirat ću! Nisi loša. Zanimljivost? Raviti i ja ćemo se sigurno čitavog života sećati ove noći. Hajde, gospođice, vreme je za buđenje, dosta ste spavali. Bojim se da su uspavljujući zraci bili suviše jaki. Možda postoji rešenje. Mogao bi da upotrebiš tehniku staru koliko i bajke. Da, reci mi koju brzo. Da li se sećaš kako je princ probudio uspavanu lepoticu? Ne, tu ću morati da vas prekinem. Ja nisam princ, bar ne izgledam tako. Ali Šmeker jeste. Pogledajte ga, on je kao pravi princ. Šta? Misliš na ovo staro delo? Ne, nikako. Ali Ždera, on je veseljak i pritom je mesnat kao neki princ. Jel ti to meni? Dobro, Ždero, ti si princ. Poljubi je. Šta? Nema govora, ti to treba da uradiš. Ne, ti! Možda, ali ti više nego ja. Imam halucinacije. Moram da izađem iz ove kuće. Ili ću poblesaviti. Braćo, ponosan sam na vas. Sarađivali smo kao pravi tim i uspeli da osujetimo neprijatelja. Mogu li da dobijem picu? Eto, vidiš, ne nedostaje ni jedan dijamant. Mnogo vam hvala. Izvinite što sam sumnjala u vas. Dakle, da li ste proveli lep vikend? Čokoladice na jastucima i sve ono o čemu sam oduvek sanjao. Evo me! O, Snežo, kako si mi nedostajala! Kako je bilo? Fantastično. Osoblje se toliko zabrinulo zbog problema sa liftom da nam je platilo noćenje u hotelu i imali smo sobnu poslugu. Problem sa liftom? To je duga priča. Možeš li malo da posediš sa mnom pre nego što nam ispričaš tu priču? Kad kažem sa mnom, mislim sa nama. Naravno, u slučaju da smo ti nedostajali. Naravno da mogu. Hajde. Ako vam neko poveri zadatak, a vi ga prihvatite, treba da date sve od sebe da ga ispunite kako treba. A kad je reč o pružanju pomoći nekome ko vam je ukazao poverenje, često možete da iznenadite i sami sebe. Za Minimax produkcija Studio.